is my brother. Is my brother. Sada, slušajte pažljivo. Evo ti je za podvalu, ovo će ući u istoriju. Ako želite da budete broj jedan, uhvatite heroja dok te čeka bedak. Sad pratite me i žunajte se, ne napravljajte sukove. Ne, ne bi baš to! Mi smo broj jedan, hej! Mi smo broj jedan. Mi smo broj jedan. Sad pogledaj u mrežu koju ja sam našao. A kažem bacajte, bacajte i bacajte. Bacajte na njega, ne na mene. Pokušaj me nešto drugo. Sad gled i uč ovo me je stvar. Skliznut će se od banana korena. Šta radiš? Mi smo broj jedan. Da, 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 da. Mi smo broj jedan. Da, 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 da. Mi smo broj jedan. Da, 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 mi smo broj jedan. Hej! Da, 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 mi smo broj jedan, mi smo broj jedan, mi smo broj jedan. Hej! Hej!